A reci mi, da bi ti volila jednog dana da živiš kad porasteš i budeš diva? U Rimu. U Rimu? Kako su ovo deca danas napravili. Si srećna što si došla? Jesi, super. Sama se oblači, ja tu ne mogu ništa. Najviše volim da se igram sa telefonom i sa parama. Mama bre, ja kažem šta se nama devojčicama nudi? Princeze, udaju se i kraj, a vidi za dečaka. Imamo sto za masažu u spavačoj sobi, tako da se ona prvo popenje na sto i onda se masira malo Tiffany, onda ja. Mama, što se ti razlikuješ od drugih majki na roditeljskom? To mi nije bilo jasno. Može se reći da sam tad postala srećna. Tada si postala. Voljela bi zato što je moja mama poznata i zato što je pametna. Divim se. Mami Mami se diviš. Ispravno.